Pratite razglednice na platovu ispred tržnog centra Promenada u Novom Sadu. U toku je festival Božićna čarolija u okviru kojeg se realizuju brojne interesantne praznične aktivnosti. Kakav program očekuje sve posetioce? To će nam reći Dunja Kovačević, uživo iz Novog Sada. Dunja, kaže nam kada traje festival i kakva je trenutno atmosfera? Milena, upravo je u toku jedna zanimljiva predstava za decu, a po reakcijama reklo bi se da svi posetioci zaista uživaju. Pored predstava organizovane su i kreativne radionice i muzički program, a uz sve to u drvenim kućicama možete kupiti brojnu dekoraciju i naravno ukusne slatkiše. Festival će trajati do 10. januara, a šta nas to sve očekujemo, pitamo organizatorku Ivanu Rajinac. Dobar dan, točnije dobroveče vam želim. Dobroveče. Festival je počeo u petak. Kakvi su utisci do sada, kako deca reaguju i šta se dešava? Evo, ono što mogu da kažem na početku, zaista nam je veliko zadovoljstvo što smo drugu godinu za redom ovde na platovu ispred tržnog centra Promenada sa Božićnom čarolijom. Sve ono što možemo da kažemo da je nedostajalo prethodne godine, mislim da smo sada ispravili onako potpuno, upotpunili zapravo i programa i aktivacije, tako da mislim da će podjednako uživati i svi naši sugrađani, a i ostali posetioci koji će ove godine do 10. januara zaista imati mogućnost da i učestvuju, a i da gledaju sjajne predstave za decu, muzički program sa naše raspevane jelke, koja je svakako uvek posebna atrakcija. Tu je i program na bini, popularni novosadski bendovi, kreativne radionice za decu, predstave. Kao što ste najavili, u toku je sada baš jedna interesantna predstava. Ima zaista veliki broj dečica i posetilaca. 21. decembra će biti i novogodišnja predstava sa Deda Mrazom, ali eto, svi koji žele mogu svakako da se više informišu i putem naših društvenih mreža, odnosno Instagram i Facebook stranice Božićna čarolija, ali i na zvaničnom sajtu festivala. Koje nas predstave očekuju narednih dana? Ono što je važno da kažem, biće novogodišnja torta zajedno sa Deda Mrazom 21. decembra. Sada u subotu imamo prvu kreativnu radionicu u 12 časova, gde ćemo praviti sa decom neke novogodišnje ukrase, pahuljice i da se onako svi zajedno u toj nekoj, da kažem, prazničnoj atmosferi pripremimo i za predstojeće praznike. Kako će izgledati kreativne radionice? Da li će se realizovati upravo ovde na platovu? Realizovat će se upravo ovde na platovu, odnosno na bini, kod samog ulaza u tržni centar Promenada. Tu će doći naše kolege koji će biti zadužene za taj deo, da kažem, rad sa decom, da ih malo usmere, da im objasne, i bit ćemo naravno i mi tu, i mislim da će biti svakako interesantno i iz nekog iskustva u prethodnim periodima kada smo radili festivale ovog tipa i neke druge, mislim da je taj program za decu svakako nešto što je najinteresantnije novosađanima, i meni je zaista baš drago zbog toga. Da li su potrebne određene prijave za radionice? Mogu se svi, kažem, informisati putem društvenih mreža. Za radionice konkretno nisu. Evo, svakako ću iskoristiti priliku da pozovem naše sugrađane koji žele da budu sa nama u subotu u 12 časova, takođe i u nedelju u 12 časova, tako da slobodno mogu da dođu, što se kaže, samo da nam se pridruže sa dečicom. Pomenuli ste da nas očekuje interesantan muzički program. Ko će nastupiti od benda? Tako je. Krenuli smo već interesantno sa bendom Maestralni, mislim zaista su bili maestralni. Imaćemo nakon toga dosta nekih akustičnih svirki, to je nešto što se isto pokazalo kao sjajno. Vola bih da pomenem i 1. januara tradicionalni humanitarni koncert, tako da ćemo to tek naknadno objaviti ko će biti gost, ali eto, neka za sad bude iznenađenje. Hvala vam puno što ste govorili za naše razglednice. Eto, dakle, poštovani gledaoci, mi ćemo za kraj iskoristiti priliku i naravno pozvati vas da se pridružite festivalu i uživajte naravno u celokupnom programu. Milena?